Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek izjavio da je legitiman potez da država zaštiti zdravlje i živote građana, a COVID propusnice se uvode ne kao kazna, već da se zaštite životi ljudi. Neko će da pita da li će to dati efekta. Pa stav Ministarstva zdravlja, koji ja mogu da iznesem, jeste da ćemo sačekati 7 do 10 dana. Ako bude pozitivnog efekta, bit ćemo svi zadovoljni. Ako ne bude, Ministarstvo zdravlja će uvek na kriznom štabu tražiti rigoroznije i mnogo efektivnije mere. Drugi stav Ministarstva zdravlja je da bezbjedna vakcina nema alternativu, pogotovo kad građani Srbije imaju svoju, proizvedenu u Torlaku. Posebno sada kada smo dobili našu Torlakovu vakcinu. Ja sam do sad i mogao, mada, iskreno da vam kažem, merano u promilima, da razumem strah i neku... Ali sve su vakcine bezbedne, kontrolisane, proverene koje su na našem tržištu. Jeste, ali nisu bili proizvođači naši. Sad imamo svoju vakcinu. Tako da sve te priče sa društvenih mreža padaju u vodu i iskreno očekujem da će građani Republike Srbije biti mnogo odlučniji, mnogo hrabriji i mnogo solidarniji i da će u narednom periodu pokazati i povećati broj vakcinisanih ljudi. Vakcinacija, ponavlja, nema alternativu, a stroga kontrola i nulta tolerancija zagarantovane su u provedbi novih mjera.